Gospodine Toliću, juče ste imali kolegijum i ja sam krenuo tragom svih tih informacija koje smo juče čuli od predsjednika opština, a u ostalom viđemo ih svakodnevno. U vašem slučaju, kada je komunalac u pitanju, situacija je nešto drugačija, jer, da tako kažem, vi se bavite dnevno aktuelnim stvarima. Pa ću vas zamoliti za jedan kratak presek, tek toliko da podsjetimo Piroćance. Ja od jutra do mraka živim jedan život novinara koji i kad obično negde šeta, ja gledam šta se događa. I svuda vidim vaše radnike. Da, mi to zovemo regularni posao ili kako ga već nazivamo. I malo pričamo o tome, to je sad gledano kroz naš program koji je na našem portalu, sajtu, pa kao može da se vidi, a treba reći, evo, noće su prane ulice, tako kao i svake noći, od ranog jutra se krenulo, danas trebaju da se 600 kontejnera podignu, da se smeće prebaci u kamione, da se odveze na deponiju i to bude negde oko 90 tona, znači 90.000 kilograma. Danas, nažalost, imamo dve sahrane, kao i svakog dana. Danas radi pijaca, danas je dole zauzeto 150 tezgi, treba to regulisati, treba naplatiti one takse. Danas obeležavaju ulice, danas su radnici parking servisa na parkinzima, regulišu parkiranje, naplaćuju onu taksu. Danas su radnici zelenila na desetak nekih površina, rade zalivanje, košenje, radi se sređivanje vašarišta, danas su radnici, električari na promeni rasvete i svakoga dana je ovo što sada pričamo isto ili je još više posla. Mi to kažemo, to su naše normalne dnevne aktivnosti, po tome ne pričamo, a to je vrlo ozbiljan i obiman posao i radi se svakodnevno. Ovo su dodaci, dakle sad ovaj park ili eto vašar, taj pik nekih desetak dana će se raditi ili kad nešto radimo, ali ovo su naše delatnosti svakodnevne, vrlo važne, nećemo mi stati, ne do Bog, ali pogledajte kako i u gradovima u kojima ne funkcionišu ti lokalni sistemi, ja pre svega sad pričamo za komunalac, pa je eto kod nas problem kada u višljim delovima je slabiji pritisak vode, ali vode ima, a imate grdne gradove gde imate vodu kao nekada struju, imate 4 sati, pa 4 nemate, pa 4 imate ili uopšte nemate. Dakle, taj svakodnevni posao tih naših sistema, tih naših preduzeća ovde je vrlo, vrlo vaša. To me asocira i na naš posao, to je korpa bez dna. Danas ste sipali, već sutra je novi dan. Nova informacija. Nova informacija, novi poslovi i tako dalje, što je veoma stresno i treba organizovati. Dakle, ovo sam namjerom želeo da kažem, jer neko primećuje, neko ne primećuje. Evo nas u parku. Ja bih sam još nešto dodao, ako imamo vremena. Dakle, mi to radimo po programu. Je trebalo sa 193 radnika, sada smo 169. Dakle, mi smo u ovom trenutku sa manjim brojem radnika nego li pre pripajanja parking servisa, odakle je došao još 21 radnik. Od onda smo ovim posla, dakle, to je nekih dve i po godine, od onda smo ovim posla uvećali, otišli u sela, uzeli gradsku rasvetu i puno toga, rešili da radimo ovo. Od onda je taj naš godišnji prihod se povećao od nekih 170 miliona sa ondašnjih 170 radnika na sadašnjih 280 sa 169 radnika. Dakle, sa manjim brojem radnika smo uradili mnogo više, ogromne obaveze, sve veće obaveze, zabrana prijema radne snage. Mi sada već imamo produktivnost po radniku 1,5 miliona dinara. Neka jedno javno preduzeće našega tipa to slučajno kaže, ja sam spreman da im čestitam, nemaju više od 700-800 hiljada po radniku produktivnosti. E sad, i ono što treba takođe kazati, iz svojih sredstava, mi smo ovde u ovom predivnom parku, vi ste dosta toga iz svojih sredstava uradili i sa vašom radnom snagom. Sve iz naših sredstava. A posebnih para namenskih za ovo nemate? Ne, sve iz naših sredstava, jer je i dobit naša da. Priča, je li tako? S tim što zakon kaže da deo dobiti, odnosno polovina, mora da se uplati opštinski budžet, pa su tu normalno naši ljudi koji su razumni imali razumevanja da jedan deo tih para vratimo, da vrate ovde i da se ovde nastavi sa
sa ulaganjem i da se završi sve po projektu, jer je naša namera bila kad smo krenuli da sa tih milioni po dva... Koliko para košta ova zadovoljstva? Da odradimo nešto, sada smo već pri kraju ove priče i do cifre negde oko 10 miliona dinara. Sa radnom snagom? Ne, dakle, samo troškovi, radna snaga je naša, mehanizacija je naša. Ali to košta? Pa to bi koštalo 15 miliona, jer je, to smo rekli, projektantska cena ovoga bila 25-27 miliona. To je ušteda. Ja sam snimio kako park u ovom trenutku izgleda, naši sugrađani mogu da vide. E sad ono što je preostalo, glavna staza se, evo ja ću je snimiti, glavna staza se radi. Da, glavna staza se radi, malo kasnimo zbog svih onih dogovaranja, ali se radi, mislim da će za 20-ak dana to biti gotovo. Na kraju će ispasti da će taj termin koji smo rekli na početku, negde septembar mesec, da bude ispoštovan. Sutra je otvaranje ponuda za restauraciju ovoga zida. To je moje sledeće pitanje, još uvek u parku. Malopre sam snimio... Da, pa i to je deo parka. Da, ali je posebna tema. Malopre sam snimio skoro celu dužinu kanala. Voda je bistra, vidimo tu da se uliva iz Bistrice veća količina vode i to sad izgleda lepo, čisto. Jeste su neki od naših sugrađana bacili neke flaše, što je stara priča, i da ih zamolimo da to ne rade, ali ovaj kanal je zaista dobio potpuno drugačiji izgled, što meni kao rođenom Piroćancu zaista prija. Tako je, to što je neko nešto bacio, to je trenutak, to će se pokupiti, dakle, ali ne treba da postoji ni taj trenutak. Kanal izgleda vrlo lepo, mi i to je već prošlo skoro možda dva meseca kako smo pustili vodu, dakle ovih dana bi trebalo da opet ispustimo, da ga opet isperemo, da to bude još lepše, ali izgleda sasvim pristojno i ide u jednom trenutku ono što smo pričali, kad imamo vremena povećamo taj dotok vode i da to bude to. Ono što trebamo da kažemo, da ne zaboravimo, dakle juče smo videli uzorke ovih klupa i kanti koje trebaju da budu ovde, radi se o 29 kanti i valjda toliko klupa u zbiru, pošto su jedne sa naslonom, jedne bez naslona, dakle to bi isto odobrena je izrada tih klupa i trebalo bi da za desetak, ja to ajde 15 dana i to imamo, da i to postavimo. Koliko će koštati to? To je 1.300.000 dinara. Samo mala digresija, radite kante i za kej? Da, tamo treba i već su završene, ali nemamo, eto sad ispo ovaj vašar i gore su nam radnici, nemamo dovoljno radnika da to odemo da postavimo, već imamo završeno 50 kanti i bit će postavljeno u nekom vremenu kad smognemo snage. Još dve teme. Elena Vasić-Petrović je bila pre neki dan ovde, ja sam razgovarao s njom, ona je rekla sve što treba, pitajte Bobana Tolića. Šta ste dogovorili? Da, mi smo Elena Petrović je zavoda zemlja. Mi smo se videli, jeste, i tog dana pokušali i uspeli da dogovorimo sve i da u tom danu raspišemo nabavku da to bude što pre, da bismo celi taj posao ubrzali. Dakle, mi smo ispoštovali i moramo da ispoštujemo njen plan restauracije ili kako se već to zove. Tamo su zadati kriterijumi, zadato je šta se radi, koliko se radi. Na osnovu toga smo raspisali tender, sutra je otvaranje ponuda, već nekih ponuda ima, nadam se da ćemo sutra izabrati izvođača, da od ponedeljka ih uvedemo u posao, rok za završetak radova je 30 dana, dakle i to negde do nekoga tamo septembra bude završeno. I eto, to je to. I poslednje pitanje, da, poslednje pitanje bio nadzorni odbor, pretpostavljam da ste dobili zeleno svetlo za sve, pripreme za vašar su krenule. Da, vašar napreduje, pripreme su već gore nedelju dana, vraćena je sva ona infrastruktura, ajde da kažemo tako, oko električne energije, oko rasvete, dakle svi oni trafoji, sve one... Tamo ima ljudi sad. Da, gore su ljudi, vrši se intenzivno košenje, danas bi trebalo da to bude završeno. Danas je parcelacija vašarišta, da bi danas i sutra, da bi smo bili spremni za petak, i petak će biti licitacija, dakle podela tog prostora. Već od subote, nedelje ima, bit će gore uključena i struja, već će doći kamioni, sve ono
što ide uz Vašar i verujem već od ponedeljka utorka kreće ta predvašarska atmosfera, već će biti tu neke galame. Interesovanje je dobro, verujem da će biti prihod i broj prodavaca kao i prošle godine. Ajde Guča je nešto namanjila, možda se to prenesi ovde, mada ne verujem. I eto, naredna nedelja je Vašar i bit ćemo svi gore. Valjda će vreme da posluži, neće valjda onda baš kiša. Vidjet ćemo da parking malo proširimo, da još nešto uradimo bolje na pristup organizaciji i da postavimo rasvetu na onoj pasareli ispred i iza, tu kod Pazarskog groblja i iza tamo prema Vašarištu. Tu smo videli da je prošle godine bio mrak i onako nepregledno i otprilike je to to. Gospodine Toliću, bila je ovo priča komunalaca danas u sredu 19. augusta. Hvala vam puno. Otprilike je to isto i sutra i preko sutra. I svakog dana. Svakog dana. Hvala mnogo.